Zamislite situaciju. Nalazite se u bolnici pred operacijom. Doktori vas pripreme i odvedu u operacionu salu. Padate u san zbog anestezije koju ste dobili. Dok se doktori pripremaju da vas operišu, počinjete da čujete stvari. Doktore kako pričaju. U trenutku pomislite, zar ne bih trebao da spavam i da ništa ne čujem od ovoga. Zatim polako osjećate kako se hladni hiruški skalpel približava vašoj koži. Osjećate sve. Dodir, miris, ukus. Kreću da vas otvaraju, da vas seku. Osjećate bol, jak bol, vrištite, ja sam budan, ali vas niko ne čuje. Tada shvatite da anestezija nije delovala onako kako bi trebala. I shvatite da ste budni tokom operacije, a da doktori to i ne znaju. Pozdrav svima, ja sam Nenad. Danas ćemo pričati o jednoj jako zanimljivoj i ozbiljnoj temi. Ovo nije klasična jeziva priča na mom kanalu. Ovo se stvarno dešava. I to češće nego što možete da zamislite. Sigurno ste čuli za ljude koji se probude tokom operacije, ali su mobilni, mogu da se pokrenu i daju do znanja da su budni kako bi anesteziolog pojačao anesteziju i uspavao vas bolje. Ali siguran sam da je retko neko čuo da postoje ljudi koji su se probudili, ali zbog jačine anestezije su paralizovani i doktori ne znaju da su oni budni, pa celu operaciju svesni dožive. Zamislite samo da osjećate svaki rez, svaki dodir unutar vašeg tela. Vrištite u sebi, želite da umrete jer ne možete izdržati bolove, ali vas niko ne čuje jer vas je anestezija paralizovala. Ova pojava se zove anestezija vernest, što bi otprilike na našem značilo svesni tokom anestezije ili svesna anestezija. I to nije nešto što se dešava super retko, što doživi svega nekoliko ljudi u milion slučajeva. Rađeno je istraživanje koje govori da na svakih 700 operisanih jedan doživi budnu anesteziju. To uopšte nije malo, to je otprilike kao kada bi se u jednoj prosečnoj srednjoj školi svi operisali, bar četvoro njih bi doživelo ovo. Pre nego što nastavim sa videom, šta je uopšte anestezija? To je zapravo jedan koktel od raznih vrsta lekova koji može biti u gasnom ili likvidnom stanju. Najčešće se daje kao injekcija u rame ili venu. Ili ako je u gasnom, onda vam stave masku pa vi udišete tu anesteziju. Ono što me je zaprepastilo jeste da anestezija uglavnom, lokalna, može sadržati kokain, jer kokain kada se daje kao anestetik vam oduzima mogućnost da osetite bol na tom području čak do 40 minuta. Inače, ja nisam mogao verovati koliko samo podvrsta anestezija postoji, ali pošto ovo nije uvod u anatomiju i ja nisam doktor, nećemo pričati o tome. Dovoljno je da znamo za opštu, koju neki zovu i totalna, i za lokalnu. A razlika između ove dve jeste što vam lokalna umrtvi, odnosno zaledi, određeni deo tela kako ne bi osetili bol. Lokalnu vam bukvalno mogu dati tako što vas naprskaju sa sprejom koji sadrži te anestetike. Kao kada stavljate otprilike dezodorans ispod pazuha ili gdje god da ga stavljate. Opšta anestezija vas potpuno onesvesti. Izazove neku vrstu kome gdje vi bukvalno spavate i ne osjećate apsolutno ništa. Samo što anestezijolog kontroliše kada ćete se probuditi. Ili bi bar tako trebalo da bude. Prednost je što anestezija deluje jako brzo kod opšte, možete osjetiti kao da ste se napušili marihuane, nije da znam kakav je to osjećaj, samo kažem. Ili, na primjer, odvalili od alkohola pa vam se sve onako vrti, sve je mutno dok se skroz ne onesvestite. Bukvalno tako deluje. I još jedna zaprepašćujuća stvar koju sam pronašao dok sam radio istraživanje za ovaj video jeste da anestezija, svaki put kada neko primi opštu anesteziju, on skraćuje za određeni procenat svoj život. Zašto? Zato što svaki put kada neko dobije anesteziju, tokom anestezije se ubrzano gube te nervne ćelije i samim tim skraćuje život dok ste pod anestezijom. Tako da svaki put kada ste primili anesteziju, vi ste skratili svoj život za neko vreme. Što je stvarno jezivo.
U principu, koliko vam pomogne anestezija da ne osetite bol, toliko vam na neki način i odmogne. Takođe, ako anestezijolog vam da preveliku dozu anestezije ili prejaku dozu, nisam baš siguran, može da izazove trajnu komu, dakle da se nikada više ne probudite iz tog sna. Ne bih da vas plašim, ali ovo stvarno jezivo zvuči. E sada, oni koji su imali neku operaciju pod opštom anestezijom, obično osjećaju kada se probude da im je grlo skoro suvo i traže vodu. Evo zašto. Zato što vam doktori uglavnom stave jednu spravu u grlo. Nisam uspeo da izguglam kako se tačno ta sprava zove, ali mislim da kontroliše disanje ili tako nešto. Što je totalno jezivo. Dakle, skroz u grlo vam nabiju to kako bi valjda kontrolisali disanje ili šta god da ta sprava radi. Uglavnom, zbog nje vam se grlo totalno osuši. A na ovom snimku koji vam prikazujem možete vidjeti kako to izgleda, znači jezivo. E, pošto smo sada naučili dosta toga o anesteziji, možemo da se vratimo na temu ovog videa, ali još jedna činjenica. Pre nego što odete na operaciju, doktori izvrše razna testiranja vašeg tela, mere vam pritisak, ne znam, kilažu i tako dalje. Na osnovu svih tih podataka, oni utvrde kakav koktel treba da vam smućkaju, da bi na taj način znali koja jačina anestezije otprilike vam treba da biste se onesvestili. Problem je što se dešava da nekada ipak ne deluje onako kako treba, pa se vi probudite tokom operacije, ali ste mobilni, znači možete uhvatiti doktora za ruku ili, ne znam, početi da vrištite ili šta god. Znači možete dati neki signal da ste budni i na taj način anestezijolog će pojačati vašu anesteziju i vi ćete se opet onesvestiti. Problem nastaje što anestezija zavisi od jačine, može da vas paralizuje. Iako se vi probudite, vi ne možete da se pomerite, niste uopšte mobilni. Znači ne možete ni da govorite, ni da mrdate, ništa. I ne možete nikako da date do znanja doktoru da ste vi budni. E onda nastaje problem. Vi ste potpuno budni tokom anestezije, samo što ne možete ni oči da otvorite, ne možete nikakav signal da date da ste budni. Jedini način da doktor zna da ste vi budni jeste preko jedne mašine koja ne znam kako se zove, ali ta mašina meri vaše moždane funkcije i uopšte rad vašeg mozga. Tako da u slučaju da se vi probudite, ta mašina će to prikazati da vam je mozak aktivan ili šta god. Uglavnom, to je jedini način da doktor zna da ste vi budni, samo preko te mašine. Problem je što je to nova tehnologija i što bolnice uopšte ne posjeduju tu mašinu, tako da uopšte ta mašina se i ne koristi tokom operacije. Osim ako niste u nekoj super modernoj bolnici. Retko koja operaciona sala posjeduje tu mašinu. Tako da ako se desi da se probudite i budete paralizovani, vi ćete biti potpuno budni i svesni, osjetit ćete svaki mogući rez. Samo što doktori to neće znati. Neće znati da ste budni. Da ovo iskustvo nije retko, postojala je emisija na CNN-u u kojoj su oni koji su preživjeli govorili o tome. Kristina je jedna youtuberka koja je otvoreno prenela šta je sve osjetila i doživala tokom ovog iskustva. Pošto je govorila na engleskom, nema svrhe da emitujem njenu priču, ali ostavit ću vam link ako želite da pogledate. Ja ću ukratko prepričati ono što je ona rekla u svom story time-u. Kristina je bolovala, ako sam ja razumeo, od neke vrste tumora koji se nalazio negdje iza bubrega. I da bi uklonili, morali su da pomeraju unutrašnje organe kako bi došli do tumora. Opet kažem, nisam razumeo da li je bio u pitanju baš tumor ili nešto drugo. Uglavnom, ova operacija je bila vrlo rizična jer je taj tumor, odnosno to što su trebali da uklone iz nje, bio jako agresivan i vrlo brzo mogao je da pukne unutar tela, izazove krvarenje i dovede je u par sekundi do smrti. Zbog svega toga, bila je prikačena na razne monitore i senzore. Evo kako je tekla operacija. Doveli su je do operacione sale. Dobila je anesteziju i injekciju još nečega. Rekli su joj da broji unazad što joj učinila. Kaže da je delovalo na neki način. Međutim, počela je da čuje radio koji su u operacionoj sali pustili. Nije čak ni znala da doktori slušaju muziku tokom operacije. Počela je da osjeća kako je obeležavaju sa markerom i premazuju sa nečim mokrim i hladnim. Zatim su je prekrili sa plavim, kako ona kaže, nalik čaršavu. Nakon toga je čula da je anestezijolog rekao priključite je. Od tog trenutka seća se da nije mogla videti ništa, jer su joj verovatno prekrili oči nečim, u slučaju da se probudi da ne može da vidi.
i od tog trenutka bila je potpuno paralizovana. Pokušala je da priča, ali niko je nije čuo. Pokušala je da vrišti, ali ništa nije izašlo. Osjetila je kako prave rez na vratu, zatim je osjetila da joj kroz taj rez stavljaju nešto, neku cev. Kaže da je to bilo jako bolno. Osjetila je kao da joj nešto guraju kroz vrat. Ja sam malo googlao i saznao da je to zapravo neka vrsta drena koji se pacijentu stavlja u vidu neke cevčice koja se gura kroz vene, sve do srca. Ta cevčica sadrži senzor koji ima ulogu da brže i bolje očita rad srca. U slučaju da nešto pođe po zlu, taj senzor bi kroz monitore obavestio doktore da nešto nije u redu. I tako bi doktori što pre stabilizovali pacijenta. Pošto taj dren ide oko srca, bukvalno je mogla da čuje i osjeti svoje srce kako drhti, kao zvuk vibracije mobilnog telefona. Svaki put kada su doktori pokušali da pomere to, ona je osjetila ne da njeno srce kuca, već kao da vibrira. Kaže da je to bilo jako bolno, svaki put kada su pokušali da pomere, samo je još više bolelo. I onda su krenuli operaciju, pošto je njena operacija bila takva da nisu morali da prave veliki rez, već mali kroz koji su trebali da postave spravu koja će malo pomeriti organe da bi napravili mesta da mogu da izvade tumor, koji je bio negde pored bubrega, ako sam dobro razumeo. Kaže da je najbolnije bilo kada su joj napravili rez na abdomenu i ubacili te alatke. Kaže da dok su je sekli, osetila je miris paljevine kao da gori. Par sekundi kasnije osjetila je i ukus paljevine. Kaže da je taj miris bio sličan kao miris zapaljene kose i roštilja pomešano. Imala je osjećaj mučnine kao da će da povrati. Kada god su dodirivali unutrašnje organe, pomerali jetru i tako dalje, osjetila je kao neki pritisak na taj deo tela. Bukvalno je osjetila dok su oni, kako ona kaže, kopali po organima da nađu bubreg. Osjetila je kao da nešto gori. Električne udare dok su to radili, nekoliko puta je čula kako uređaj u operacionoj sali pište. Za to vreme ona je osjetila jaku hladnoću, kao da joj se telo gasi. A onda su lekari ubrizgali nešto, gde je osjetila opet kako gori kroz vene. Da ne bih dužio, kasnije je rekla kako je pri kraju svega toga osjetila da napušta svoje telo. Mogla je da napusti ili da ostane, imala je izbora. U tom trenutku nije osjetila apsolutno ništa, bol, ni tugu. Znala je da ako ostane, vratit će se bolovi, a ako ode, prosto nije znala šta će se dogoditi. Kaže da je imala takav osjećaj. Odlučila je da ostane, posle toga se više ničega ne seća. Dok se nije probudila u sobi za oporavak, bila je jako srećna. Tu je bio njen otac, sestra i dečko. U narednih godinu dana su ju se polako vraćali flashbackovi sa operacije. I posle određenog vremena je odlučila da ispriča svoju priču. Znam da je ovo bilo jezivo, ali ona nažalost nije jedina. Na svakih 700 operisanih, bar jednoj osobi, kako kaže statistika, se ovo dogodi. A da li ako ste vi imali neku operaciju, imali možda ovakvo iskustvo? Baš to sam vas pitao, ali nisam hteo da kažem zašto me to zanima da ne bi krenuli da preuveličavate. Već sam pitao da li je neko imao operaciju i da li može malo da opiše postupak. Puno vas mi se javilo, pisalo i većina su mislili da zapravo to pitam jer je meni potrebna operacija pa hoću da znam kako je to. Pa ste mi slali razne poruke, podrške i pričali da ne brinem. Tako da hvala vam u svakom slučaju, ali nije se radilo o meni. Već sam prikupljao iskustva drugih za ovaj video. Evo nekih poruka koje ste mi slali. Ja sam imao operaciju ruke i morali su dva reza da mi naprave da bi stavili šipke. Pa su mi dali anesteziju i uspavali me. Kada mi je prislonila to gde sam trebao da dišem, da bi zaspao, samo sam govorio kako ne radi sestro, neću zaspati. I dve sekunde nakon toga odjednom sam kao da imam neki prekidač na sebi odmah zaspao. Ali čudna stvar mi se desila jer sam se probudio u toku operacije. Bio sam toliko pospan i pod anestezijom da sam samo mogao oči mrdati i video kako sam prekriven posteljinom dok mi seku ruku i ubacuju šipke. Pokušao sam da pričam, ali nisam mogao. Kao da mi je neko zašrafio vilicu, da se ne mogu mrdat. I posle desetak sekundi, odmah zaspao. I kada sam se probudio, video sam sebe u krevetu, hvala Bogu, posle uspešne operacije. Evo još jedno iskustvo. Gurali su mi krevet u operacionu salu. Sve što sam video bio je plafon. Kada su me uveli u operacionu salu, doktor mi je stavio masku sa anestezijom na lice. Onda sam trepnuo 2-3 puta i zaspao. Ali sam se na pola operacije probudio.
Sve što sam video bio je plavi prekrivač i moja creva odmah pored. Doktor mi je prekrio oči i rekao spavaj još malo i gotovo. Onda sam se probudio i bio sam u sobi. Broj sobe je bio 13, bio sam u bolnici svega 11 dana. 11. dana su mi skinuli konce sa ožiljka. Onda sam došao kući i sutradan skinuli gazu koja je bila na ožiljku. Prvi put sam video takav ožiljak. Najgori deo posle operacije bilo vađenje drena. Doktor mi je rekao, samo udahni duboko dok ja ovo izvadim. I uradio sam to. Sledeće što sam video bila je cev koja je izašla iz mog stomaka. Evo još jedne priče. Imao sam 6 godina. Imao sam operaciju bruha. Ta operacija se desila u opštoj bolnici u Loznici. U bolnici sam morao da dođem jedan dan pre operacije. Taj dan pre operacije na meni su vršili analize, vadili krv, merili pritisak i tako dalje. Došao je dan operacije, bio sam malo uplašen. Operacija je počela oko 5-6 sati uveče. Dovezli su me na bolničkom krevetu kada sam stigao u operacionu salu. Rekli su mi da mogu da siđem sa kreveta i da sačekam par minuta kako bi oni sve spremili. Sedeo sam sa mamom. Ona mi je pričala kako ne treba da se plašim, da je mala operacija, da će sve biti u redu. Medicinska sestra koja je bila tu mi je dala da popijem anesteziju. Jer ja nisam hteo da mi ubrizgaju anesteziju, nego su mi dopustili jer sam bio mali da popijem anesteziju. Čim sam je popio, počelo je da mi se muti pred očima i kao da sam odmah hteo da zaspim. Legao sam na operacioni sto. Ista ta medicinska sestra je pričala sa mnom o crtanim filmovima kako bi zaboravio da sam uopšte na operaciji. Operacija je krenula, ja sam zaspao. Pazite sad ovo. Sećam se da sam kao sedeo u nekakvom parku sa nekim čovekom. Pa može se reći koji je otprilike po izgledu imao 30 godina. Tog čoveka nikada nisam video u svom životu. Pričao mi je, ne brini dečko, nije to ništa strašno. Oni će to samo izvaditi iz tebe i ja sam bio na takvoj operaciji, ali meni su izvadili nešto pogrešno, ti se ne brini, bit ćeš dobro. Sledeće čega se sećam jeste to da se budim u bolničkoj sobi rano ujutru oko 4-5 sati. Na krevetu sam, otvorio sam oči i prvo sam video moju majku. Čim je videla da sam se probudio, odmah se nasmejala, prišla je i poljubila me. Sledeći dan sam ispričao mojoj mami šta sam video dok je trajala operacija. I ona je pozvala njenu prijateljicu koja radi u toj bolnici. I onda sam ispričao i toj prijateljici. Ona je rekla, o bože, na šta je moja mama odgovorila, šta je, šta nije u redu. Onda me je ta žena pitala da opišem tog čoveka. Opisao sam ga najbolje što sam mogao. I kada sam završio sa opisivanjem čoveka, ta žena me je gledala nekih pola minuta i samo ćutala. Ustala je i otišla negde. Vratila se posle možda pola sata ili sat vremena. I rekla da sam video čoveka koji je preminuo na operaciji bruha pre 15 dana, a preminuo je tako što su mu doktore izvadili bruh i oštetili nešto u tom predelu gde se bruh nalazio, usled čega je taj čovek dobio unutrašnje krvarenje i preminuo. Ovo je prilično jezivo, ja se zahvaljujem svima koji su slali iskustva, nažalost ne mogu baš sva emitovati, ali svakako da možete na našem sajtu pronaći sva iskustva koje su mi drugi slali. Šta mislite o ovoj temi? Pišite mi u komentarima. Ja sam Nenad i do sledećeg videa. Srdačan pozdrav!